To je član koji je u prelaznim i završnim odredbama. U stavu prvom kaže da će ovaj zakon da se primenjuje sa istekom 12 meseci od dana stupanja na snagu. Znači, kroz godinu dana počeće da se primenjuje, a gospodine Lončar, mi ovaj zakon donosimo po hitnom postupku, pošto je požar u državi. Pa godinu dana imamo da gasimo požar. Ja sam vam amandmanom obuhvatio stav drugi koji kaže da će 7 članova ovog zakona da se primenjuje od dana kada Republika Srbija postane članica Evropske unije. I u pravu to ne može tako. To su demokrate svojevremeno ubacivale od dana ulaska u Evropsku uniju i tako dalje i tako dalje. Ali to ništa ne znači. Vi se sećate, Vladan Batić je 2000. godine pričao 60 milijardi čeka preko granice, samo da uđemo. Pa 2004. ulazimo u Evropsku uniju, pa 2007. ulazimo u Evropsku uniju, pa 2008. glasajte za mog predsednika, 1000 evra besplatne akcije, ulazimo u Evropsku uniju. Pa 11. pa 12. pa 13. pa da ne ređem. Prošle godine su bili izbori i tada je ovo brže, jače, bolje bilo da dođemo do pred vrata Evropske unije. Pazite, vi se nalazite u petoletki do pred vrata Evropske unije. Međutim, svaka je država pred vratima Evropske unije. Samo pitanje je razdaljine. E, ovde postoji 35 poglavlja. 35 poglavlja znači da će svaki građanin Srbije 35 puta da dobije po glavi, da bi mu se razbistrilo da ne možemo da idemo u Evropsku uniju koja nam otima Kosovo i Metohiju, a to je srce naše duše, znate i sami, da ne možemo da idemo kod onih koji su nas bombardovali, koji su bacili taj uranijum, pa eto sad povećani troškovi zdravstva zbog toga što su ozračeni ljudi. I mi smo tu podneli amandman, pošto smo tačno odredili kada će Srbija da bude član Evropske unije, to će biti 28. juna 2389. godine. I gospodine Lončar, i vi i vaša ekipa ćete ostati zabeleženi po tome što ste za dva veka bili vidoviti kada će Srbija da bude član Evropske unije.